Evo, velelepna pijaca u Prokuplju, prokišnjava, sve je živo. E, jel ćeš brzo? Goran brka. Evo, kako je to lepo urađeno. Gledaj. Pričaj, snima se. Tezge se plaćaju, a nemaš gde da staneš od vodu. Kad je dobra pijaca. Neka dođe neko, nek pazari. A tezge pokrijene i plaćaju se. Ajde, Slavišo, kaži nešto za BBC, da pošaljemo Šojiću. Šojiću da pošaljemo kako kiša, kako je velelepna pijaca urađena. Ajde, evo kako se prodava na pijac. Evo, hit pijaca u Magareće livade. Tako je, tako je. Najsevremenije u Magareće livade. Kupci, nema prodavci, se kiša vrani. Slobodno ti šalj. Pa nego šta ćemo? Se pošaljemo ovoj. Se pošaljemo, nego šta ćemo? A. Velelepna pijaca u gradu Prokuplju. Voda, voda, brate, voda. Gledaj šta je voda. Gledaj šta je lepo to urađeno. Gledaj, pune tezge se s vodu. A. Ajde. Pune tezge. Zakupci tezge pokrili, tezge ne mogu da prodaju. Nema prodavanja zbog kiša. Gledaj šta je voda, gledaj šta je voda, gledaj. Dosta.